Dobro, dobar doručak, Žosne. Kako? Dobar doručak. Ej, jeste, meni je okej. Okay. Svež, a? Još danas, to je to. Tam pararam, pararam, pararam. Oh. E, jednom ja prvi da uzmem. Beži, ne otimaj se. Koji će ovaj? Ja ću ovaj. Jednom ja prvi da uzmem. A nema šta. Pa nema. Evo, vitamin B. Tu ima dosta, a? Ima, neću, da mi da ništa ima, pa ću ga menjam i da ostavljam. Evo, da. Uzela sam ja ovo, ne znam šta je ovo drugo. Daj mi ovaj plavi. Bekomplex. Ljudi, zdravi ste. Bekomplex. Meni treba ovo da razpoloženje. Naturoplex. Jel si uzeo ovo, jesi? Gde je Dario? Ljubavi! A uzeo si ovaj? Kapsule, druža. Eto, vratila ja sam Magna. Ja sam uzela ovo, kao ću da pijem ove kapsule. Zato sam i vratila. Ne? Znali. Ko? Ko je?